Se pije po imaju dobu. Nikolić, ako su dotle došli da ti sprovodiš i da radiš u interesu Đilasa, onda stvarno Nemoj. Zadnji put vam izdajem naređenje. Sutra će dođe ceo reci. Sutra ceo reci. Sutra će put da vam bude blokiran samo, pa će da imamo šta će da bude. Biće blokirano opet. Ja imam sada 10 godina. Udariš ga dirno, sada ne. Onda ti bude jasno. U roku od sat vremena ima da bude kruži što se nekirani opred. U roku od sat vremena. Nikoliću. Nemoj da se ne pađu nijedu i šuzi. Neću, zašto ti da upotrebiš? Načelnice. Udar niko ne mora ne ide. Udar E, daj, nemoj da... Nismo se dogovorili tako. Ove momke tera. Mirite se da ovdje budemo dozvoljeni. Kupere! Imaj sve! Imate Mariće da nas ili imate Mariće? Alo, prije udare starijeg čoveka. Nikoliću! Hvala vam!